Ćao svima i dobrodošli, na svoj kanal, ja sam Nenad, imam je tu sa novim videom i za danas smo odlučili da se vratim jednom zločin videu koji će vam biti veoma, veoma zanimljiv, pogotovo što su u pitanju dva modela i već sam jednom snimao na ovom kanalu kada je žena koja je bila model odlučila da ubije svog muža i sada će biti kako je jedan model odlučio da ubije drugog modela, verujte mi, jedan jako, jako, jako disturbing slučaj koji se desio zbog tako glupavih i banalnih razloga. Uglavnom, danas ću pričati o tome, a verovatno se jako čudite moji frizuri sada i učestvam se bukvalno sa drugaricom, samo tako sprdim na netela da mi napravi to. I napravila mi je, i ne brinite, brzo će proći, bukvalno samo još danas će mi držati jer se već polu raspalo. Ali, znate šta je jako fun fact za mene, to nije vezano uopšte za ovaj video, ali ja svaki put kad se vratim na svoje starije videe od pre tipa godinu dana i pogledam svoju frizuru, bojem u fazonu kao jebo mater, na šta je to ličilo, kako su meni svi govorili da je to lepo i kako sam ja mislio da je to lepo. Pogotovo onaj period kad sam me puštao da mi raste da bi mogo da uredim minival, ali dobro, tako ću verovatno pogledam i ovaj video i vidi u fazonu kao što sam ja mislio, meni to dobro stoji. Ako vam se dopadne video, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal i nemojte zaboraviti me zabrinite na još jednoj društvenoj mreži, a to je Instagram i sada kad sve to lepo odredite, možemo da pređemo na video. Kao što sam rekao, u pitanju su dva modela. Prvo ću da vas upoznam sa modelom koji je OG model, kao koji je prvi zapravo postao taj model i koji je bio inspiracija drugom liku. U pitanju je dečko koji se zove Harry Ozuka, koji nije od uvek uopšte želeo da bude model i nije imao nikada ni cilj da bude tako. Bio je jedna jako fina osoba, jako fin dečko koga su svi obožavali i uvek su ga opisivali kao neko ko je tako harizmatičan i tako privlačan. U smislu, svi žele da provode vreme sa njim zato što je jako, jako, jako fin i dobar i ima tako neku specijalnu energiju, ne znam ni kako to da opišem. Uglavnom, on je živao sa svojim bratom i sa svojom mamom u Velikoj Britaniji, iako mu je mama poreklom iz Afrike. Ne znam šta se desilo tačno sa tatom, tata se ne pominje toliko u celoj ovoj priči. Uglavnom, sve to bilo super, on je išao u školu sve do tipa do 16. godine kada nije upao u prvi problem koji su svi bili u fazonu kako se to desilo sa ovim detetom, ali to se verovatno desilo tako što se on upetljao sa pogrešnom grupom ljudi i to se svima desi kad dođemo u te tinejdžerske godine da jednostavno pokušavamo pronaćemo sebe i onda upadnemo u neko sranje. I zajedno sa svojim tadašnjim prijateljem je odlučio da opljačka jedan kombi gde su se nalazile neke pare koje su ljudi prenosili i naravno da su oni uhvaćeni za to i pošto nije mogao tada još uvek da završi u zatvoru, završio je u jednoj instituciji gde su kao mladi delikventi. Trebao je tu da bude 4 godine, ali uspeo je da izađe nakon 2 godine zbog dobrog ponašanja i zato što jednostavno tako to uglavnom ide, ne samo s tim institucijama, već i sa zatvorom. Sada, kada je on došao tu u tu instituciju, on je imao previše vremena da razmišlja o sebi, o svom životu i šta on zapravo želi da radi, kako da živi svoj život. I pošto je njegov drugi brat Edmund bio dosta spiritualan i na onaj fazon da kao voli da čita knjige i da voli sve stvari koje su vezane za manifestaciju, energiju i aure, i on je često pričao sa Harrym, dolazio tu kod njegove institucije, donosio mu je knjige i pokušavao da ga ubedi da se Harry isto posveti toj kao spiritualnosti. I Harry je nakon čitanja svih tih knjiga to jako zavoleo i posvetio se tome i shvatio da je jednostavno do sada živeo dosta nezadovoljno svoj život i da nije radio ono što je on zapravo želeo da radi, tako da sada je odlučio sve to da promeni i kada izađe iz te institucije sve će bude mnogo bolje. Naravno, kada je on izašao iz te institucije, prva stvar koju je želeo da uradi jeste da upiše fakultet, odnosno da krene na fakultet, zato što je mislio da će mu to biti najbolji način da napravi taj korak dalje od svih tih sranja koje su se desile. I pre nego što je on uspeo da upadne na taj fakultet, zajedno sa svojim bratom je otišao na neki biznis razgovor gde je njegov brat, pošto je bio tada model njegov brat, poveo i Harrya, i kada je bio na tom razgovoru, ovi ljudi su svi primetili Harrya i shvatili su da je on zapravo prelep, da divno izgleda, znači baš ima onako kao... I kad vam ubacim sliku i vidite lika, vrlo je očigledno da deluje kao jako, jako, jako dobar model. I sutradan je i Harry dobio poziv i bukvalno je preko noći postao ekstremno poznat model u Londonu i u Velikoj Britaniji i jako se retko desi da neko bukvalno na početku svoje karijere odmah kreće na Fashion Week koji se nalazi u Londonu i da kreće radi sa svim magazinima i da radi sa raznim brendovima i da ga zovu bukvalno Zara, Nike, ogromne, ogromne, razne modne kuće i brendovi, i njegova karijera je tako lansirana i on je pronašao nešto što zapravo voli i u čemu uživa. Svi ljudi koji su radili sa njim, svi drugi modeli su ga opisali kao najdivnije biće, kao jednog od bukvalno najdivnijih modela koje su oni poznavali ovako u backstage-u, kao da svi su
voljeli da bleje sa njim, svi su voljeli da se druže sa njim, zašto je uvek bio tako pozitivan i inspirativan za druge ljude. Posle nekog vremena je odlučio da pređe u drugu modnu agenciju koja ga je bukvalno poslala u ceo svet. Više nije radio samo u Velikoj Britaniji, nego je postao svetski poznat i bio je na modnim revijama u svim drugim državama. I naravno samim tim počinje da zarađuje mnogo, mnogo više para i... Još jedna stvar koja nam govori kakva je on osoba jeste to što uopšte nije brinuo o tome koliko para ima i nije razmišljao kao omoga ja sam sad bogat ili bilo šta slično, svim svojim prijateljima je bukvalno pozajmljivao koliko god im je trebalo. Jednom ga je prijatelj čak i zvao i bio u fazonu kao e nemam za ručak, kao možeš samo mi pošalješ da ručam danas, i Harry je njemu poslao bukvalno 300 funti, što je kao otprilike 300 i nešto evra, što samo govori to koliko je on zapravo darežljiv i koliko mu nije bitno ništa drugo osim da ljudi koje on voli budu dobro, i prijatelj mu je bio kao u fazonu vratit ću ti te pare čim uspem, i on je bio u fazonu kao ne, uopšte ne treba, mislim kao ako ćeš danas biti gladan bit ćeš verovatno i sutra, tako da kao to je nešto što ti treba iskoristiš za sebe. Njegove mami je najveći san od uvek bio da ima kuću u Africi, odakle je poreklom, i on je gradio kuću svojoj mami u Africi, odnosno plaćao je da se gradi kuća tamo da bi ona mogla živi ostatak svog života tamo. Sve to bilo divno i sve to bilo super, i sada nam se tu u priču upliće nešto što počinje da izaziva mnogo veće probleme. A to nešto je drugi model koji se zove George Coe, koji ima 26 godina, tako su slični godina on i Harry. Uglavnom, šta znamo o George Coe? George Coe, ne znam kako mu se izgovara lepo prezime. Uglavnom, on imao jako, jako slično odrastanje kao Harry. Par puta je i on u toku svoje mladosti upadao u neke probleme, nikada nije završio skroz u zatvoru, ali su ga hapsili i prenoćio je bar kao tipa po jednu noć, i imao je dosta nekada problema i sa drogom, i što je udario jednog policajca. Nije imao svetlu budućnost, sve dok nije odlučio on da upiše isto fakultet kako bi mogao da se posveti sebi i da zapravo nastavi tako dalje, baš onako slično kao Harry. I on je upisao tu fakultet za biznis, ali vrlo brzo su ga presreli na ulici i bili u fazonu kao liči ti treba baš model, kao aj s nama u našu agenciju. I tako je i on odlučio da postane model i postao je baš baš ekstremno poznat model koji je bukvalno radio isto sa Louis Vuittonom i ogromnim brendovima čim je postao poznat. Takođe i on se nalazio isto u Velikoj Britaniji, ali razlika između njega i Harryja jeste to što Georgeov personality i ponašanje nije bilo baš toliko pristojno i divno kao što je bilo kod Harrya. Harry i da nije lep lik, svi bi prilazili njemu zbog te neke energije koje je on imao, a George baš ima tu suprotnu neku odbojnost, prvenstveno što mu je bilo jako bitno da svi znaju koliko on ima para, da je radio tako neke banalne i glupave stvari. I ljudi su počeli dosta da ga porede sa Harrym zato što je u mnogim photoshootovima kopirao njegove poze, zato što Harry bio tako prepoznatljiv, imao je neke svoje posebne momente i ovaj lik je počeo da radi iste stvari što je on radio, onda je počeo po celoj industriji da širi trak čeo Harryju, što je jako čudno jer kao vrlo očigledno da je Harry njemu na neki način inspiracija i da mu se sviđa ono što Harry radi, i to je postala tako neka malo bolesna obsesija da je došla do tog nivoa da je George u jednom momentu odlučio da zaprati na Instagramu sve članove Harryjeve porodice, što je postalo malo neprijatno i Harry je odmah bio kao fazonu VTF šta se dešava, i ovaj lik je objasnio tu situaciju kao to je slučaj na Instagram, ovako neki bug, neka fora, mislim, možete zamisliti sami šta je izmislio. I onda dolazimo do malo ozbiljnije situacije gde poziva jednu devojku sa kojom se zna, koja je model iz Francuske, zove se nešto Anna Seta. I ta devojka je bila jako dobra drugarica sa Harryjem i George nju poziva da dođe u London kod njega tako u periodu nekog fashion weeka da se njih dvoje druže, kao može ostane kod njega, i ona kao super dolazi ovo ono. I prvo večer čim je ona došla kod njega i kad su krenuli da komuniciraju, sve o čemu je George hteo da priča jeste Harry i o tome kako se Harry ponaša i njegove tajne koje ova devojka sve zna, sve je tu tražio. I kada je on primetio da je njoj kao neprijatno i da ona ne želi zapravo o tome više da priča, on je krenuo nju da poljubi, ali ona je njega odbila. I to se desilo više puta u toku te noći, da je ona odlučila da ode odatle i da ne može da ostane kod njega. I pošto Harry isto žive u Londonu, ona je nazvala Harrya i došla kod njega i objasnila mu celu situaciju. I sada, pošto Harry jako bio besan, jebate šta to radiš, prvo širiš laži o meni, širiš gluposti, kao, mislim, hoćeš da budeš ja, to je vrlo očigledno, imaš neku obsesiju da budeš kao ja, ali toliko me mrziš, širiš svakakva sranja, pokušavaš da mi uništiš reputaciju i karijeru. I Harry njemu izbesnao na telefon i ovaj lik je bio u fazonu kao ajde kao fizički ovo da rešimo, ajde da se tučemo, bla bla bla. I Harry je bio u fazonu kao nema šta, ja trošim na vreme na njega, kao aj zdravo, samo ću ga pustiti da ide. Dva dana nakon toga Harry opet stiže poruka od Georgea kao aj mi ovo da rešimo, ajde
ovo ono gde se nalaziš sve i Harry je, da li mu je već ono dojadilo i bio u fazonu kao ajde samo da rešimo ovu situaciju, šta više ja ima se njakam sa njim, idemo potući ćemo svi, rešit ćemo tako problem. I Harry je njemu rekao i oni su se tako dogovorili i odlučili da se nađu. E sada, pošto Harry nije znao u kakvoj će situaciji biti, da li treba ide sam ili da povede nekog sa njim, sa sobom je poveo samo svog jednog prijatelja. Nisu, mislim, kao Harry nosi nikakvo oružje što je vrlo očigledno, nego su samo uzeli kao neka dva metalna štapa, šipke. Za svaki slučaj, kao nikad ne znaš šta te očekuje od ove druge osobe, ako te neko pozva se tučete, lagano taj neko može da te reši ovako. I kada su se oni tu pojavili, videli su da George dolazi sa još dve osobe koje nemaju samo šipke, već imaju, jedan od njih ima nož, drugi ima mačetu. To nije delovalo već dobro za Harrya. I tu se desila bitka koja je, bitka, kao da pričam o nekom istorijskom događaju, koja je snimljena cela na kamerama koje su se nalazile na ulici, gde vidimo da jednostavno počinje tuča i završava se tako što se George popne na Harrya i spode ga tri puta svojim nožem, ali Harry uspe da se izvuče odatle i da pobegne i da otrči nazad do svoje kuće ili gde već bilo, pošto su... Tako su se podelili da je već ovaj Harryjev prijatelj bio odguran sa strane, da je on već otišao kako bi ova dvojica mogli zajedno da krenu na Georgea, što se vrlo vidi da je isplanirano sve. I kada je Harry došao kući, bilo je jako teško i to da se on dovuče do tamo, kako je uspeo to i da otrči, ja ne znam kako je uspeo da otrči, ali dok je došla hitna, dok su ga pregledali i sve, on je zbog ta tri uboda završio mrtav, nije uspeo da preživi, nažalost, i to je tako tužno, to je tako tužno i tako strašno. I George je isto to veče kao nekim ljudima pričao kao izbo sam ovo nekog lika, bla bla bla, ne znajući da je Harry mrtav. I kada je saznao da je Harry mrtav, odlučio da se preda, ali kada se predao, on je policiji rekao kako je sve bilo self-defense, kako se on branio, kako on mislio da će Harry na njega, ono kako će Harry njega da ubije, da ga prebije. To je vrlo očigledno sve bila laž, prvo što smo vidjeli poruke koje su posle toga likovane i kad je bilo cijelo suđenje, još dosta drugih poruka su našli gde je Harry pokušavao smiriti tu situaciju, a George je samo palio još više vatru. Imamo pre svega snimak na kom vrlo dobro vidimo šta se dešava. Dvojica likova koji su bili sa Georgeom su ga odrukali zato što su mislili da će na taj način oni moći da izbegnu zatvor, iako jedan njih zapravo i jeste izbegao zatvor, drugi nije, tako da su George i taj njegov prijatelj koji su zajedno ubili Harrya, završili u zatvoru obojica, ono što jednostavno i zaslužuju. Uglavnom pričao kako nije želeo uopšte nikog ni da povredi, nije želeo da tu izbije problem, iako je on vrlo očigledno i inicirao tu tuču i zvao da dođe do toga i spremno došao sa oružjem. Mislim, kao, ne možeš da mi kažeš da ti ništa od tog nisi planirao i da nisi očekivao da će se desiti ako si ti svesno sa sobom poneo mačetu i nož. Tako da, jezivo je i kroz celo suđenje ono što su advokati od Georgea pokušavali da urade jeste da ocrne Harrya i da naprave od njega takvog negativca, što uopšte nisu uspeli, zato što sve, ali bukvalno svaki dokaz koji su imali je poreknut i svi su ga onako bacili sa strane. Jednostavno, u toj industriji su ljudi od početka Georgeove karijere znali da on potencira i želi da bude Harry, ali niko nije očekivao da će otići toliko daleko da ubije pravog Harrya zbog svoje ljubomore, kako bi on, ja ne znam ni šta je on mislio da će on time postići, ali s obzirom na to da je imao probleme i u svojoj prošlosti, da je završavao par puta uhapšen, je nekako očekivano da će doći do ovoga, jer kao, ako se to desi jednom da ti budeš uhapšen, ok, može biti greška, kao što smo vidjeli u situaciji gde se Harry skroz promenio i da je to baš bila ono neka situacija do koje nije trebalo dođe, ali zato ovaj lik koji vrlo očigledno ima neke probleme i ti problemi izazivaju njemu ekstreman bes i mogućnost da ubije neku osobu, to je meni dovoljno, to je meni dovoljno. Tako da, ovo je jedna jako tragična i tužna priča s obzirom na to da je jedna osoba odlučila da ubije drugu osobu samo zbog karijere koju ta druga osoba ima i to je stvarno jako tužno. Pogotovo kad čujem da je to modeling industrija, jebat, ja ne mogu da verujem da se takve stvari dešavaju. Uglavnom, to je cijela priča. Što se tiče njih dvojice, jedini koji je ostao upamćen jeste Harry, zato što ga svi znaju kao jednu jako divnu dušu koja je pre svega bio dobar čovek, pa posle toga i fantastičan model, tako da George ništa nije ovim postigao osim toga da trune u zatvoru i to je sve. Ja se nadam da ste uživali, da vam se dopao video i ako jeste, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal i pišite mi ispod šta mislite o ovoj temi, zato što me baš zanima kao da li možete verujete da neko tako nešto uradi iz ljubomore prema nečijoj karijeri. Ovdje imate najnovije video na ovom kanalu, a ovdje imate playlistu sa ostalim ovako zločini, teorije zavere, krimi, mračne istine videima. Verujte, ako uđete na tu playlistu nikad nećete izaći, toliko će vam biti dobro, kao ljudi baš vole te videe. Tako da, hop, a mi se onda vrlo brzo vidimo u sljedećem videu. Ćao!